isto ko ćeš ti na mene, tako ću na tebe. Kako ti sa mnom, tako sam, tako ću u životu uvijek da bude. Ti da si ustala i okrenula si i otišla. Jer ti nikad ne bi reč rekao. Nikad. Da. Ne. Ti misliš da je... Da si ignorisala. Kulo svaki put otići sa stola, kao pičkica neka. Kao pičkica? Nemoj, kako neko nije pokazao da nije... Ne kažem da si ti. Sluši, voli me kurac još za tvoj jezik taj. Sve si mi rekla do sada ovde, pa mi govori sad... Ne, ne kažem si ti, budalo. Pa ti si rekla da odem kao pičkica. Ne, ja bi za sebe bila to da izađem sa stola. Skrati jezik malo posle, nemoj da mi kukaš kad ti izaš stinci. Alo, kažem da bi ja za sebe to bila kad izašla sa stola. Otišla od stola, ja bi to za sebe bila. Ne kažem si ti. Pa znači da sam ja za tebe, čim bi ti bila za sebe, ja sam to za tebe, čim Ja razumem tvoje stanje. Kako stanje? Dosadno mi je. Ne, ti nisi psihički dobro, to si sam priznao. Ja isto nisam psihički dobro. Smaraju me ljudi, neću slušati iste priče, smaraju me. Ja slušam istu pesmu, tri meseca, pa me smori, ne mogu da čujem više očima. Zašto? Tebe smaraju. Tebe smaraju. Šta treba da uradim? Šta ti treba da uradiš? Meni je najgore ovde, veruj mi. Alo, ja svako dobijem po 10 pitanja, dobiješ 2 pitanja. To neka ono... Koje pitanje? Šta te više briga? Ko šta pita tebe? Ali ja sam tako od tebe da bude loše, ne ti. Šta je s tobom, bre? Devojko, ko je loše? Ti si loše. Kad sam ja loše? Šta pričaš? Si otišao sad. Pa sad sam zašto ti ispecala za Sašku Haran? Da. Ja sam krijeva što je otišao sa stola. Ti se nadrkaš na kraju i na mene, jer sam ti rekao dobro i dosta više sa Saškom. Da, što ne možeš da pričaš lepo sa mnom. Bože, pomozi. Ti ne možeš da lepo da pričaš sa mnom. Ti ne možeš lepo da pričaš sa mnom. A čuješ to? Ne umeš da pričaš lepo sa mnom. Ne umeš. Imaš potrebu da ceo sto slušaš šta ti meni pričaš. Ja s tom kad pričam, ja pričam lepo sa tobom. Jeste, u pravu si, u pravu si. Šapućem ti, lepo tebi u lice, ne tebi stolom. Izvini, kriv sam, u pravu si. Sledeći put ustani sami na stoji i pričam i svi čuju lepo. Izvini, kriv sam, u pravu si. Vidiš kako si bezobrazan prema meni? Da, jesi bezobrazan. To si mi već rekla za stolom. A onda kada živim neni son, ima slučajno da si mi pišao da dođem i da mi glumiš neku prijatelj i neku podršku. I da me grliš. Ja ti glumim prijatelj i podršku. I mi govoriš kako me razumeš. Ja ti glumim prijatelj i podršku. Aj, skloni se od mene, molim. Ja ti glumim prijatelj i podršku. Ja ti glumim prijatelj i podršku. Ja ti glumim prijatelj i podršku. Skloni se od mene. Aj, skloni se od mene. Skloni se od mene. Neću. Sram te bilo. Tebe sram da bude. Tebe, devojko, sram da bude. Ti se posle već što budu klipovi i pitanja. Šta pričaš ti? Ti se posle buniš. Ti treba budu sramota. Tebe treba budu sramota. Tvog jezika. Tebe, mog jezika. Što sam ja pogrešno rekla sada? Da ti ja glumim prijatelj, da ti glumim podršku. Da, glumiš mi. Kada se evo sad kako ponašaš. Govoriš ti skloni se, ne mogu da pričam. Osim me ne miru gledam u tačku. Aj, skloni se. Tako ću svaki put, kad ti ne bude bilo dobro da ti kažem da skloniš me ne gledam u tačku. Svaki put ću to da uradim. Skloni se. Svaki put. Svaki put ću to da uradim. Skloni se. Svaki put ću to da uradim. Neću da se sklonim. Neću da se sklonim. Skloni se od mene. Tako možda razgovaraš s nekim ljudima. Ja ti nisam prijatelj, ja ti nisam podrška. Svaki put kad ti bude bilo loše i kad se budeš žalio i kukao i doživio njene slomove i da li tamo leže u krevetu, ja ću se sklonim od tebe i govorim da me boli dupe da gledam u tačku. Je li to jasno? Dobro. Svaki put. Stoko, jel da? Jeste. Ja sam stoka. Jebote, živote. I treba da živaš nerazlomljeno kad si tako bezobrazan.